ja sam mislim tako naučena. I volim onako da to neko lepo normalno ponašanje bez nekog dranja i... Ali ima igrača, mislim, kojima to prija, ako nekome to prija. Da. Ali šta bi njih savjetovao, definitivno njihovom uzrastu ne bi trebalo to se ponavlja i nešto da to pređe u naviku. To pa meni u principu ne treba deca da se uče tome, po meni, nekom bacanju reketa na terenu i tim stvarima. Mislim da uvek treba, mislim da uvek može da se nađe rješenje u nekom drugom pristupu i da... To se ne uče, ali to sam i rad. Bez učenja. Dobro, mislim da roditelji ne treba to da podržavaju. Da. Mislim da oni to treba da isto onako da... Drastično da kazne. Pa ne mora sad da kazne, ali stvarno da pokažu neko negodovanje, ne da kaže super, bacaj ako tebi to prija, mislim pa, da je to bez veze. Ali ima roditelja koji jednostavno ne reaguju, da. Koji... Mislim, ja znam ono, ja kad sam igrala te, pogotovo da. Tom uzrastu, deca se ponašaju bezobrazno na terenu i... Neko sportsko ponašanje mi je onako broj jedan, ako si u sportu, da budeš jednostavno tu sportista i da se tako ponašaš. A po tvojom mišljenju odmah u meču, tad kad uradi ili posle? Nisam vas razumela. Po tvojom mišljenju, da li treba da uradi odmah dok je meč, dok traje, dok je to uradio ili posle? Roditelj, šta treba da... Da, naprijed. Tvoje mišljenje, mislim. Ako je polomio reket... Sad ja ne znam kako bi... Moj tata bi verovatno otišao s tere. Ne bi ništa rekao, nego bi jednostavno otišao. Znači, i onda bi posle meča svašta rekao. A tebi bi već bilo dosta to. Da, ali... Što je ono otišao, tebi to je već bilo... Da, on bi onako... Znači, sigurno pokazao bi jedno veliko negodovanje i... To je ružno ponašanje da jedno dete to uradi. Pogotovo dete, ali kad si ti već odrastao... Odrasla osoba, ali deca, mislim, 11, 12, 13 godina, da se ponašaju tako na terenu, meni je to proružno da vidim. Da. I mislim da roditelju to onako treba, ne znam, sad da kazne, možda i da kazne, mislim, s nekom decom možda čak i ne možeš na lep način, ali da. U principu da ono,